Boga mi, meni još uvek bride dlanovi, aplauzi i ovacije, dugo su odjekivali salom Narodnog pozorišta u Beogradu. Nakon premijere predstave Očevi i oci, nastale na osnovu jednog od najvažnijih romana ovdašnje književnosti, autora Slobodana Selenića, u novom savremenom rediteljskom čitanju Veljka Mićunovića i dramatizaciji Kate Đarmatija. Moji gosti ovog jutra, Miloš Đorđević i Aleksandar Vučković, čili, orni, vedri, nasmejani. Kako lijepo lažeš. E, pa moram i ja malo ovako da lažem. Pa ste se razbudili? Pa nismo. Nismo, pa dobro, sad ćemo. Jesmo, naravno, jesmo mi stariji ustajemo, rani ovi mladi još. Mi stariji u to kako... Jesmo, ali ovdje ovo je takvo osvjetljenje da mora čovjek da se razbudi, da. Pa viš, namestili smo vam, okej, sve to ovdje. Sada, kad sam već pitao, okej, kako je bilo ovaj na premijeri, ja sam bio, pa neću iz mog ugla, bilo zaista odlično i ovaj aplauz je trajao, boga mi, nekih desetak minuta. Pa na premijeri je bilo zaista jako lepo. Ne mogu da kažem da nismo očekivali, ali uvek postoji ta bojazan da možda sve to što smo mi radili i u čemu smo uživali neće nekako prokomunicirati sa publikom. Svi smo verovali, ali mislim da je reakcija i iznad naših očekivanja. Ja stvarno nisam skoro doživeo da baš u večeri premijere ne postoji ni jedan negativan komentar, da su ljudi toliko ushićeni, uzbuđeni. Zbog toga smo svi jako zadovoljni, zato što ja ne znam, evo, u svoje lično ime, meni je toliko bilo važno, ne znam, posle dugog niza godina, da nešto uspe. Neka predstava koju, naravno, uvijek želim da predstava bude uspešna. Ali sad sam se nešto i pre premijere dosta vezao za ovu predstavu. Da li zbog teme, zbog ekipe, zbog načina rada, ali baš mi je bilo važno da predstava uspe i baš sam ispunjen ovih dana i radujem se i želim da što više igramo, želim da što pre što više ljudi vidi našu predstavu i da uživaju kao i mi. Sada kažeš želim da što više igramo, da li to znači, Vučko, da će tek ova predstava dobiti kada dođe ta patina i više igranja? I da li se plašio da publika možda neće razumeti ovo čitanje? Pa da, pogotovo sad mi smo vrlo rano ušli u generalne probe, u te progone, kako mi kažemo, čitave predstave od početka do kraja. I onda smo, toliko smo bili u tome i svakodnevno prolaziš u krug, u krug. I onda u nekom trenutku se malo zapitaš da li mi možemo baš da imamo pravu sliku, kako zapravo, kakav utisak ovo ostavlja, kako prebacuje rampu. Ali stvarno već sa pojavom prve publike, ona je došla, desetak ljudi je bilo dva dana pred premijeru, su komentari stvarno bili divni, pogotovo to veče premijere je bilo magično, jer ja isto nisam čuo ni jedan negativan komentar. Baš je nekako bilo i ta posle... ono, postpremijerna žurka je nekako, dugo nije bila tako nekako, baš je bila neka divna energija, tako su nekako ljudi bili sreći. Svi su imali potrebu da vam se javi, ja sam se našalio sa Milošem kao na slavu da vam dolazimo, pa dobro dan domaćine, srećna slava. Ne, ali baš je bila čudna, bila je uzvišena atmosfera, nekako obično imaš potrebu posle premijere da na toj žurci budu na malo gosti, iščestitamo se, onda oni odu, onda mi nešto tu volimo i da zapevamo i da zaigramo i sve. A sad je nekako bilo potpuno drugačije. Valjda ta neka katarza o kojoj smo pričali da pretpostavljamo da će se desiti, koja se očigledno u publici desila, i to neko specifično raspoloženje i nas posle te predstave, a i publike, nekako je zaista zahtevalo da se ta atmosfera nastavi nekako i u klubu Narodnog pozorišta, da razgovori zaista budu zanimljivi, jer svako je nekako prepoznao u predstavi neku temu, predstava je svakako višeslojna, neku temu koja ga dira na ličnom nivou, imao je potrebu da podeli sa nama, akterima iz predstave, ovaj razgovor na tu temu, tako da je bilo jako zanimljivo. Ja sam prvi put doživio da ne želim da se večer završi, toliko mi je bilo lepo i prijatno, još kad slušate da vas toliko hvale. Između ostalo, Tanja Bošković, 1990. godine igrali jedan od članova ansambla u Praizvedi. Ja sam baš ulazeći u klub naletao na Tanju Bošković, koja me toliko je bila uzbuđena, izgrlila me, izljubila i čestitala mi, i to je mnogo lepo zato što ona jeste veza sa tom prvom, sa tim prvim izvođenjem Oteljeu 212, i mnogo je lepo kad te neko kad neko tako prokomentariše nešto potpuno novo, drugačije, na, da kažemo, na isti tekst, na istu temu. Da, to mi je bio prvi susret. Eto, Tanja me je baš
lepo prihvatila, a onda i svi ostali, ne, za reakcije su zaista fantastične. Odlično, sada, koliko je, pa publika, na primjer, iskreno, ja strepim savremeno čitanje Selenića, na koje, bože, sad samo da ne krene nešto, neku umetnost, neću razumeti. Znači, to mi je... Da, krene malo, krene malo... Krene do duše krene, malo, ruku krene malo umetnički. Ali, mislim, sad što... Kad ne razumem. Ubićete Veljko danas na ručku, ubićete. Danas imamo kraju... ručak ekipni, tako da vodim računa šta pričamo. Prvih pet minuta i sve sa smislom, sad se malo salimo. Ali, da li je, kako si ti... kako će vam biti veselo danas na ručku. Kako si ti reagovao kada si pročitao prvi put tekst i ovo prevođenje čuvenog očevi i oci u teatarski taj život? I namerno smo i istakli i Katu Đarmati koja je radila dramatizaciju. Pa da, meni se zapravo nikad nije... Sad to kao zvuči... Veliko zvuči, veliko. Veliko zvuči, ali zapravo tačno je. Nikad mi se nije desilo da nakon pročitane dramatizacije doživim istu katarzu koju sam pročitao nakon završenog romana. Jer stvarno ona je to odradila fantastično. To je identičan osjećaj, identična nekako, nakon što smo, nakon prvih par proba čitaćih, nekako završimo i pogotovo završava se sa tim divnim monologom Vidosava Prokića, kad dođu ljudi vidjet će o čemu se radi. I nekako svi smo bili skrušeni. I tako je bilo i na toj, kad završimo predstavu, nekako uvek smo nešto se tu pokunjimo. Jer stvarno ta priča je, mislim, ja sam prvi put u svom životu uzeo Selenića u ruke kada sam krenuo da, kada sam čuo da radim ovo i krenuo čitam njegove romane. To su stvarno putovanja tako slikovita i puna i epska i nama ovde razumljiva da ne može nikoga da ostavi ravnodušnim. A nas je poprilično razaralo prolazak kroz taj materijal. Pa ne, poprilično te razori kad vidiš gde si danas, gde si bio, pa da po nekim pitanjima nisi mako nigde, da predstava problematizuje taj pitanje naše realne i mitske stvarnosti. Pa da, deluju. Neke replike deluju kao da su pisane, toliko su aktualne u današnjem trenutku da se mi stalno se pitamo, ja što sam stari sve se više pitam da li je moguće da stalno idemo u krug i da ni malo baš umemo da ne učimo na sopstvenim greškama. To nam je baš jedan od žešćih kvaliteta. Ne, ali to nam je jedan od najvećih Jeste. Naprotiv, imam utisak da kao sad ćemo istu grešku pa još malo žešće. Sad negde nešto što sam ja upamtio, evo sada na prvo gledaću predstavu sigurno još jedno, jeste opis Beograda. Tada ja mislim da je to lik, taj srednji Medaković Nikola Rakočević opisao Beograd kao šamućenu palanku, ukoliko... Pa ne može tačnije. Ne može tačnije. Sve te njegove replike gde govori o okupljanju rodbinskom... Privremeni zbeg. Privremeni zbeg, o da, gde se ljudi koji ne umeju ni svoje ime da potpišu, dižu palate sa sredstvima za koje se ne zna odakle i kud. Prosto se čovek naježi koliko je današnje. A ima li taj, na primjer, Vučko, tebi taj neki deo teksta koji se posebno od svega kao urazao, gde si rekao... Je li moguće da smo u tom krugu konstantno? Pa to je... Ne znam sad nešto posebno. Meni je to toliko... Ja uopšte nemam nikakav osjećaj da je to pisano 80-ih godina. Čak malo pre 80-ih je izašlo. Ne, meni je to sve toliko aktuelno. Ja se apsolutno identifikujem sa tekstom koji mi izgovaramo čak... I sa tim komunističkim manifestom. Ma ne, strašno što je pretekst... I to može se poverovati. Što je tekst toliko istinit i na tom širem, kako da kažem, nivou, ali i na tim ličnim nekako pričama i odnosima i problemima u okviru same porodice, gde dolazi do sukoba različitih shvatanja i ideoloških i političkih. Mislim, to se dešava i dan danas. Mi imamo danas u okviru porodica očeve i sinove, braću, sestre koji ne razgovaraju između sebe zato što nisu za istu političku partiju. Ja imam slučajeve gde su ljudi govorili da ih je otac jedini put u životu kad ih je udario, to je zato što nisu glasali za istog čoveka kao i on na izborima. Kaže, mene je otac udario samo zato što sam rekao da sam glasao za demokrate, a on je glasao za Šešelja. To je predivno. Da te zbog toga otac udari jedini put u životu. Pa to je čarobno. To je stvarno čarobno. A to je između ostalog i tema
na ovaj ili na onaj način i ove naše predstave, gde vi vidite gde Vanja Edus kaže politika je ušla, ulazi sada u svaku kuću, dete nam je uzela. Meni je to strašno, gde ti više nemaš mogućnost da se odbraniš. Ona kaže, hteo ili ne hteo, ti moraš da se baviš politikom. Ona sama uđe u kuću i razori je. I to je jezivo. Pa da, i govoreno da svaka nova generacija je spremna da sve manje prihvata različitost od one prethodne. Nema uopšte prihvatanja različitosti. Samo ti dođe dete sa ulice sa novom idejom i to je to. Gotovo, neko ga podržava, potpiruje to i ti shvatiš da si kao roditelj završio svoju priču. Završio. Sada kad smo već kod roditelja, Miloš je na kraju tebi deda u ovom komadu. Ja ne bih potencirao to. Da, ja sam čak ubacio, to nema nigde po tekstu napisano izvornom, ali ja sam ubacio jedan dijalog deda, deda, i jako ga je to povredilo. Baš masno kaže, punih usta kaže to. Deda. Ne, pogađa me. A imajući u vidu činjenicu da me stariji koliko? Koliko sam stariji od tebe? Pa ne znam. Ja sam 94. Ja sam 76. Pa dobro. Dobro, mogao bi... To su prave godine. Mogao bi da mi budeš otac, možda. Biološki, da, biološki. Pa dobro, s obzirom da sam ja u Narodno pozorište ušao sa ulogom u gospođi ministarki gde sam bio otac Olgi Odanović i Marku Janjiću, to što sam posle toliko godina njemu deda je nekako logični sled moje karijere. A samo da objasnimo, da ne bude opet prozivka, mi moramo izvati i Veljka, zaista da dođe odličan posao. Radio Veljko Mićunović je hteo da likovi imaju toliko godina kad su postajali očeri. Tako je. Ja, kad sam ga ja pitao zašto ja igram Milutina Medakovića, koji je mnogo stariji, on je rekao, ti u tvojim godinama je Milutin Medaković postao otac, dobio sina. I ja želim da ti iz te vizure, tog trenutka kada si postao otac, sada pričaš tu priču. Zato što ovdje imamo smenu tog, mi zapravo pričamo priču o očevima i ocima, izlazeći iz narativa u žive scene i zato to nije. Znači, ovo nije jedan suvi realizam da je potrebno da ja sad imam sedu i da nešto se... Ja igram ovog sina koji pratimo ga od njegovog rođenja do 17. godine. Tako da... Tako, ako on može da igra, da ima 11 godina, mogu i ja da imam 60. Aj, sad bliže je on. Isključit će se kamera, da ću ti prokomentarisati. Trajimo do 11, danas trajimo do dnevnika, zbog bezbednosti voditelja. U studiju ostajem do danjih. Sada, Vučko, ti si zajedno, pored Ive, najmlađi deo ovog ansambla, ukoliko ne grešimo, tako je. Opet ono godinama. Da istaknemo, znači, ti si sa Ivom najmlađi član ovoj. Iva i ja smo najmlađi. Kako je bilo raditi? Sjajna ekipa, znači, podela vrhunska, divna i Vanja Milačić, Vanja Edus, da sad da otkrivamo ko je tu Nikola još. Rakočević, Nikola Rakočević, od njega smo već Sena Đorović. Sena, i hvala Bogu Nikola Ristanovski, tako da ja nisam najstariji u podeli. Ali on dole tek... Mi mlađi i Nikola Ristanovski. Mi mlađi i Nikola. Kako je bilo raditi sa ovom ovakvom ekipom? Pa kako je bilo raditi sa Milošem Đorđevićem, svako ko je imao bar jedan snimajući dan sa tim čovekom zna kako je raditi. On je stvarno, mislim... Toliko je emotivno teško probijati se kroz taj materijal da mora da postoji neko ko će biti neko svetlo, tako da on je dolazio svaki dan pola sata pred probu da se malo otkravi i onda da nas dočeka sa svim svojim šalama i pošalicama. On nam je razbijao stvarno tu težinu koju ovo delo nekako nosi sa sobom. Pa bilo mi je predivno. Ja se zaista jako lepo osjećam u Narodnom pozorištu i prijaju mi ti ljudi, odgovara mi nekako... Klima. Odgovara mi... Ne radi klima. Vetrovi. Odgovara mi repertoarska politika, prosto nekako ja sam uvek osjećao da u mom glumačkom habitusu prija klasičan dramski repertoar. Tako da lepo mi je, divno smo radili, Veljko je, mi smo već imali priliku da radimo pre jedno 6-7 godina u pozorištu Boško Buha, ali zaista je, tako je sazreo i nekako baš je bio pravi vođa. Ja sam isto fasciniran Veljkom, moram to da kažem. Radio sam sa dosta reditelja, ali on je relativno mlad čovek, ali je toliko...
toliko je sazrao, toliko je bio spreman, toliko nas je lepo vodio, ali na jedan neprimetan, neagresivan način i toliko je donio jednu ozbiljnost i stvara tu divnu atmosferu koju sam ja često pokušavao da upropastim i uspevao sam, ali nekako ipak ta naša saradnja, to toplo i hladno, izgleda ipak lepo, lepo. Sa gledam i za kraj moram pomenem, ali prvo, ajde samo molim vas, vratite kadar na Miloša, gde je samo Miloš u kadru. Pogledajte ovo. Miloš Sendvič ćemo ga zvati. Ne, ja Anđeo, ja sam Anđeo. Ja sam krila. To su krila, vidiš. Odlično, odlično je grafičko rešenje. Odlično. Mogu biti da doručkom. Ne mogu sve vreme čekam kraj razgovora. Da konstatujemo da sam ja Anđeo. Sasušenih pojedenih krila. Ja sam kao neki petao propali. Znači, hvala vam, biste meni život produžili danas, ali hvala vam zaista i na predstavi koja je odlična. Znači, Vučku će ovo slika biti do kraja dana pred očima. Odlična, odlični očevi oci. Kada ih igrate? Već 21. Već 21. Imamo samo još jedno izvođenje, zato što Narodno vredno radi ovih meseci, pa imamo još dve, tri premijere sad u 15 dana, tako da je malo gužva, ali sad čim izađu sve predstave, igraće se mnogo češće, tako da pretpostavljam da ćemo u maju igrati više puta, ali još ne znam datum, ali sada je 21. Da, kad sam već kod premijera sutra... Ne, rasporedato 100% da je rasporedato. Sutra naš razred premijera. Jeste, Tanja Mandić-Rigonet, naš razred, da, radujemo se i navijamo. I gledamo i preporukam, ja sam preporučio koleginicama i kolegama da obavezno ko ima decu sa decom dođe, posebno ako su tinejdžeri, da odgleda očeve i oce, da to bude domaći zadatak. Da li biste vi dodali nekoga još tu na spisak? Ko mora da pogleda, pošto ova zaista lektira jedna od tih predstava pozorišnja? Pa, baš zato što je lektira, mislim da svi treba da je. Mislim da će svi naći nešto. I očevi, i sinovi, i majke, i... Svi. I roditelji, i deca. I roditelji, i deca. I sva deca. I zajedno. Hvala vam. Najlepše. Bilo je kao i uvek zadovoljstvo razgovarati sa vama. Vidimo se mi ubrzo ponovo prvom sledećom prilikom. I još jednom svaka čast za celu ekipu predstave Očevi i oci u Narodnom pozorištu.